Bok ljudi, bok narode, dobrodošli u novu epizodu Farming Simulatora. Ljudi, ovo nije običan Farming Simulator. Mi smo danas policajacija, Lux, di si Lux? Evo me, šta ima? Ovo je tvoj auto, a? Parkirao si kod mene. I kako ti se sviđa moja farma? Vidio, ovo sam drvo posadio prije 16 godina. Nešto je malo, a ne znam šta mu je. O, bogati. Ljudi, odite svi na Instagram. Kak je ti Instagram tvoj? Ljudi, na moj Instagram nitko poseban, donja crtica. Jeste čuli, nitko poseban, donja crtica, odite na njegov Instagram i javit mu se, oči se, ideš, očeš, traži ženu, a? To je privatno. A, privatno, dobro, onda ne traži. Privatno nema. Idemo mi sad ljudi do policijske stanice, Lux, jel tamo imamo aute, a? Ima. Ima, pripremio si sve, a? Ima se, može idemo, idemo na posao. Onda ćemo ići kod benzinske, idemo zaustavljati ljude. Znate ovo što se ne smije izlaziti iz gradova, sela, naselja, iz kuće, ne smiješ izaći, čekati odmah policija vani. E to ćemo mi danas biti. Ništa, ovaj, ja ću uzeti ovaj moj auto. Ne znam di mi onaj Golf pokidam sve ili nešto, ali dobro, ne veze. Ovaj, už ti mene prati, da? Da. Jučer si ti išao kad smo na posao, ti si bio prvi, sad ja. Jo čovječe, ja stanem tu uopće? Dobre. Ovaj staneš. Jedva. Nemoš jedva. Inače, ljudi, ništa bez propusnica. Ma ništa bez propusnica, čovječe. Nema, ako piše idem po kruh, nema kruha, sutra jedeš. Juče si jeo. Kontaš? Nema to. Ne kontaš, a dobro onda. Ljudi, hashtag ne kontam svi u komentar. Pošto nija ne kontam, ali dobro. Ja, di je sad ono stanica, ljivo ili desno? Desno, jel tako? Desno, ja mislim. Nama ovo drugi dan na poslu pa se malo gubimo. Jel da žmigavac izbacim? Pogledaj, i original žmigavac. Znaš gdje sam kupio žmigavac na pijaci? Na pijaci. Da, nije imao auto žmigavac. Imam ja Golfa jedinicu, ali neko mi ukro, pa tak da ono, ne znam gdje. A gdje ćemo parkirat? Hoćemo ovak pored? Pa... Ovak sam, pa može pored. Evo ga. Pa da. Dobre to. Na vrata. Ma na vrata, ne može uć ljudi. Ja, dobro ti to voziš, vidi ovo fino ide. Fino, svaka čast. Treba znat. Treba da žuriš, kontaš. E, šta sam htio reći? E, dođi za mnom. A ja sam mislio da će biti otvorena trgovina da kupimo malo, kontaš. Počnemo biti na straži da kupimo malo. Viš, tu su bile ove, bilo je pivo. A nema, sad ne znam. Tu su ništa, gajbe neke. Gledaj, gledaj ovo. Sve prazno. Pa rekao sam, pa to je ovi što su prije nas radili. Svaki put kad idu na stražu, čovječe popiju 6 litara piva. Kontaš? Nema šta, pa kužim. Koji ćeš ti, prvi što isto izgleda, ko drugi ili ću drugi? Ja ću drugi, ajde. Može, ajde. Onda idemo oboje tamo na benzinsku. Sam da vidim nešto. Ovaj nema svjetla. Kak se pali rotacija, ali ima? Nešto ne valja rotacija danas. Dobro, nema veze. Ne treba nam rotacija, mi smo original. Pogledaj kako dobro izgleda iznutra, baš ono, imamo i GPS tu, pogledaj. A nešto mi ne radi GPS, neki grad mi je učitan. To je iz Eurotraka, ono. Da pitam ljude baš, jel želite ljudi da ja, Lux i ekipa ostala igramo Eurotrack? Zamisli da otvorimo neki livestream Eurotracka. To bilo fora. Eurotrack. Mogli bi, mogli bi stvarno Eurotrack livestream. I onda nađemo, vi dođete isto na stream i onda dođete s nama i vozimo svi zajedno. I slupate Luxa i ovak je u minusu. Nemoj mene, ja sam pošten čovjek, ja igram pošten, na pare. Pošteno zarađuje, nije ukucao pare. Eno benzinska, di je naše ovo, evo kako prefora ima žmigavce ove, pogledaj ovo, prefora izgleda. Ajmo malo gasa da vidimo, a, tu do benzinske. Ajde, ajde. Okay. Pogledaj ovo, a nije baš neš brz, ali, a dobre, može se. Ma ide. E kako ćemo sad stati, mi trebamo, trebamo blokirati ovu cestu, kako ćemo sad? Pa trebamo sad pokrivaj, da. Imam ideju, znaš kako ćemo, aj ti stani. Ti stani ovak, da može kao jedan auto proći, ja ću stati s ove strane, ti stani s one druge, da moraju cik cakić onak, kontaš? Ja mislim da je tako bolje. Ti stani s druge, prema druge strani baš budi okrenut, možda bolje. Pa ne znam. Jel ako na primjer dođe s one strane, da mogu ja s ove strane ga vijat da ti s one, kontaš? Ne. Jel ti tak stoji tu na prtenom, ili ne znam, ajde nešto ćemo skontat. Ali dobro, inače, ovaj... bilo ko da dođe, mora znači imat propusnicu, ne može, tamo se ide, ovo je znači selo, ovo je tu sve selo. Mislim, znate, to je mapa Getufna inače. Jel znaš ti mapu Getufna, ne znaš? E, ali pre dobro izgleda auto. Pogledaj, Pirelli gume, pa to su one iz Formula, jel tako? Pa Formula, gledaj.
E, ali ovi što smo se zaposlili kod njih, pa imaju aute, pogledajte ovo. Imaju para, da. Čoveče. Ma nije to sve država plaća. Pa imaju para, čoveče, nama daju, šta nam daju? 500 eura. A šta mi da radimo? Kad ćemo mi imati ovak neki auto? Pa kada nije vrbi... ovo Švabija, gledaj, policaj. Aha, a pa, pa zato i ova imaju. Pa dobro, nema veze. A rekli su nam, ako oštetimo aute, da mi moramo platiti. A čem da platimo? Otićemo u minus zapravo. A dobro, Niš, ja ću sjest tu auto, ti tam sjedi, ja ću malo spavat. Može, a? Mogu spavat malo. Odspavam jednu. Pa ti ako vidiš nekog, sviraj šta ja znam, evo ovo, znaš trubu. Ovako, da. Svirneš i ja okrećem oči. Pogledam te sa trećim, pogledam te sa kurijem oka. A, namigne. E, jel ti nekad namignulo ovo kurije oko? Meni neki dan, čudno bi bilo. A, je, sigurno. E, idem ja spavat jednu, tu ću zaleći ovako i to kifa sa burekom. Lux, evo, ja sam se naspavao, jel ima nekog, jel bio neko? Nije još niko dolazio. Niko nije bio, aj čovječe. Mm-hmm. Uj, imam tu neke rakije, hoćeš malo? Pa je. A dobra je, ajde daću ti kasnije malo kad bude, može. Pa ništa, otvijek. Da, platio sam je skupo. Znaš koja rakija je, čovječe. A dobra, šljivovica, evo ti ili? Malo, evo ti u auto, ajde. Da šljivovica? Pa je, da. Evo ti. Uho. Malo popiješ, dobro to. Ja ću sjest tu auto. A inače šta sam htio reći, kak žena deca, a? Nikako žena nema. Žena deca, dobro, pa je, treba se. Pa i kod mene isto, i žena i deca. Hodaju još na četiri noge hodaju svako. Nije, ja sam premlad za to. A, pa dobro, bić, kontaš. E, a kak se pali rotacija, meni su rekli nešto, ali ja ne znam kak se tu pali rotacija, nisam siguran sad. Nemam pojma. Ma honk. Kao truba, start engine, da. Nemam pojma čovječ, stvarno ne znam. Ne znam. Žmigavci, nije. A ima žmigavci, mogli bi. Svjetla. Pff, ne znam. Možda ne valja rotacija, stvarno. E, vidi neki likovi. Evo nekoga. E, idemo tražiti propusnicu. Ajde. Dobar dan, gospodo. Dobar dan. Dobar dan. Može gašenje motora malo. A moj neće upali, tak zagasim. Ne, riješit ćemo to. I može da spustite prozore na brzaka. Sam da vas ispitamo. Ne radi. Aj, ma dobro, radi, nema veze. Ma nek vitlo. Slušam. Aj, dođi onda ti vamo do ovog auta. Evo me. Evo. Slušam. Dobar dan, gospodine. Lux, kako ide procedura, ja sam novi, mamo. Vi zanemarite ovo što ja... Dobar dan. Kolegica vam ne zna posao izgleda. Da. Ko ne zna, di mi ovaj pendrek, čekaj je u auto. Šalim se. Ajde, ne da to proceduru. Ja sam rekao da imate lijepe čižme. Pa to ništa, pa dobre su. Kupio sam ih ovaj polovne. Hoćeš ti proceduru ili ću mu ja? Pa ajde ti, ja nemam pojma. Ajde. Evo, gospodine, znate, u zadnje vrijeme sada korona i sve. Nemoj tebi o tome. A dobro, ajde, sad to se mora i znate one propusnice daš. Ma imam, da. Imaš? Imam. Pa može onda, ako imaš, možeš izvadit pa da daš i da mi to provjerimo i za minutu ste gotovi. Evo, može, samo u auto mi je propusnica. Što je ovo, auto mi se zaključio. Auto zaključio, ništa, čekić iz žepa i dras po šajbi. Evo me, unutra je. Evo, izvolite, kom dajem? Može meni. Lux, uzmi ti od ovog gospodina u bijelom autu. Evo, kuverta. A što je tak zavezana? Nemam ja pojma, tak su mi je dali. Tak su mi je dali. Dobra, aj sad idemo. Ajde, imam... Propusnice, evo, izvolite. Imam skalper, škare u GP-ku, idemo nešto. Da isječemo ga skroz. Ajde. Hvala. Evo sam da provjerimo auto. Uživi Lux, je svio što je izvezana ova, čovječe. Aaaa. Čekaj, zvam. Imaš ti tu škare negdje? Imam, evo ovdje. Aha, ajde. Čekaj, a šta ti ove vrata nešto zablokiram? Ma nije ovo otvoreno. Nešto neće. Nešto ti neće vrata otvoriti. Čekaj da uđe, evo sad. E, di će ovi? Ej. Vidi ovo. Nema, bo surimo. Brzo u auto, Lux. Pali, rotacija nam ne valje, bijaj, brzo, joj čovječe,
Idemo. A još to, da li ovaj pokvarene aute, čovječe, 5 dana sad idu. Gledaj, ovo prvi put na posao i ovo se dešava. Idu ovo, čovječe. Vidi što beže tamo. Brzo sto nasad. Uvatit ćemo vas. Joj. Duni beži. Moram preko njive, jo. Joj, bolje preko njive nego u drvo. A ja u drvo sad. Jo. Joj, ljudi moji, šta je ovo? Jo, gle ovo. Pomoć. Help. Ček, imam diktafon. Alo, gospodo, stanite. Ma neću. Ja letim po njivi. Eno ih ravno. Brzo, gas. 190. Kao 200 nasad može ovaj, moš misli. Vidi ih tamo, ode u šumu. Čovječe, oda mi još, nuni lijevo, nuni lijevo. Čovječe, evo ga, blizu smo. Evo. Vrati mene. Gospodine, stanite. Daj propusnicu. A kakav vam ovo propusnica, piše kivla sa sirom na njemu. What the fuck? Piše hashtag kivla sa sirom. E, ovaj, Lux, ja ne smijem udarit ovaj auto. Moraju oni stati. Dali su nam novi auti. Ja sam se prevrnuo. Nema veze, otmit ćemo ti od plate koje nemaš. Joj, obi dvoj u jezeru. Joj, čovječe. Upo u jezeru. E, sad razmišljam. E, znaš šta? Lux, ja se vraćam tebi da te okrenemo. A pustit ću ja. Ja evo okrenuo sam se nekako. Pa neko oni, neko odu oni, ajde nema veze. Ulovit ćemo ih drugi put. E, Lux. E. Pa šta ja mislio, ti se prevrnio? Pomogu mi jedan dida, evo tu. Aha. Na sede traktor i sve. Pa dobro. E, znaš šta, ja sam one pustio, pa nema veze, nek oni tam šta, uhvatit ćemo i drugi put. Došlo. A joj. A šta ovaj, jel negdje oštećen auto, nije? Ma nije ništa, oštećen, neš malo prljav, mora se očistiti, to je to. Aha, pa dobro. Pa šta, ajmo kod mene na kavu. Ajde, imam i rakije. Ajde, tu ćemo lijevo skrenit. Pa ajde, pa ne znam. Sad ne znam, ili ovaj stane kroz ovaj ulaz. Jel smjena gotova, ne znam. Pa nije, ali ko će nas, kontaš? Ovi koronavirus neće nas niko skontat. Evo, parkiraš. Uguraj ga, ba, ako možeš ga tu uguraj. Ili može i vani, nema veze, nije bitno. Ja ću tu da se ne vidi, kontaš. Ako dođe šef, evo ovak tu. Evo ovak fino. E, tak fino, dobro je to. E, sad ovaj nije baš neka kuća, ali ono, nema se, kontaš, a može se. Ne može se, a ni, kontaš, ne znam šta priča. Evo ga. Ali dobro, što se tiče, ljudi, da kažem ljudima, ako želite da nastavimo kasnije vijati Vitla i Nunija, napišite mi dolje u komentare, lajkujte ovu epizodu, odite na Instagram od Luxa, od Nunija i od Vitla na YouTube kanal, pretplatite se, followujte tamo, sve imate dolje linkove u deskripciji ovog videa. To je bilo to od ove epizode. Luxe, imaš ti dodat nešto ljudima, nešto poručiti? Ma, kažem, nikad, uvijek s propusnicom. Ma uvijek, a jesi vidio šta piše na propusnici, hashtag kifla sa sirom. Oni kao oj, nas, oj. To misle kao kriminal. Ja i ti surađujemo, pa onda kontaš? Nema vandalizam i kriminal. Pa rekao sam ja, čovječ, kifla sa sirom, najveća uvreda. Šalim se, nije. Ovo je. Pogledaj, ovo, tu mi ovaj pocepa na daska, pa tu mi neka mačka stalno ulazi. Ne znam kak bi to mogao, a dobro, ne veze. Ima tu dosta, viš ovaj čardak, ima tu gore čardak, tu su mi okominje. Gore. Čardak kušnica. A, pa balasi. Ima tu dosta stvari, kažem ti. Jedino ne mogu ući u garažu, nije mi ovaj vlasnik dao ključ i drži neke stvari, ne znam ja šta je, ali nema veze. Ali dobro, eto. Znači ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Ako ste uživali, pretplatite se na kanal, idemo do 70.000 subscribera, ljudi moji. Ovo je Farming Simulator igrica, a pogledajte kako super napravimo epizodu. Mislim, ja sam stvarno uživo i epizodi, zanimljivo mi bila. Biće još policijskih tako nekih zezancija. Ako želite vatrogasne zezancije, odmah svi odite ove linkove dolje od ovih ljudi što su snimali s nama i podržite ih. Odite na Instagram, imaju Nuni i Lux imaju Instagram, a Vitlo ima YouTube kanal, ljudi. Vitlo je sada otvorio novi YouTube kanal, odite ga podržite. On je ovo smislio, ovu epizodu, tako da Vitlo svaka čast. Eto ljudi, podržite te ljude, a mi se vidimo sutra u novoj epizodi, ljudi. Puno vas volim, hvala vam na podršci od srca. Vidimo se ljudi sutra u novoj epizodi. I da ljudi, pišite dolje u komentar kakav volan imate. Naši volan, kakav imate, da volan ovakav pokažeš. Zanima me kakav volan imate, kakav da ja nabavim. To jest, kakav kontaš, ne kontaš, dobro, hashtag kontam, ali ne kontam. Ljudi moji, uživajte mi, pozdrav!